I veliki pozdrav svima ljudi danas. Dobrodošli u video i kažite po stanosu klipa. Danas ljudi moji, evo smo na mom akauntu i danas ću vam pokazati kako da menjate, znači ono leva desna, to jest levo ili desnu ruku u Counter Strike-u Go Offensive. Šalim se ljudi moji, pre svega želim da čestitam novu godinu i oni koji Srbije srpsku godinu i gledajte Božić. Mislim ono do srpske nove godine ima još koliko još 12 dana. Ne znam ja, 12, 11, 12, 14, nemam pojma ljudi kada ovo izbacujem. Ali da znate ljudi, moj prvi klip na kanalu što tiče ove godine i što tiče 2020. godine. Iskreno godina je bila usrana buraz. Godina nije ličila ni nešto buraz, tako da eto, ali što tiče YouTube-a, ja sam zadovoljan. Nismo došli do 3 subscribera, ali zato opalite. What the fuck, opalite ovaj sub, da idemo što pre do 30 subscribera. Tako da eto ljudi moji, danas ću vam pokazati kako da menjate ruke. Tako da eto, znači idete samo na CSGO. Ono što morate da uradite jeste idete ovamo ovaj settings menu, setting god. Idete na video, ne idete na video, lažem. Ne znam što je ovo, idete na game, i evo ga ovdje. Enable developer console, znači idete, znači vamo je vjerojatno na no, vi kliknite, da izađem bla bla, znači nebitno idete vamo, game kliknite i kliknite vamo na yes. Onda poslije toga, znači kliknite tu, znači nađite na tastaturi gdje vam je ovo dugme, ovo ovdje. Ovo, znači Enable Developer Console i ovu zagradi, nađite gdje vam to dugme, na tastaturi kliknite i to je to. I kad to izađe, znači ovako će vam biti sve to, tako da eto ljudi moji, kad uđemo u game javlja MSE, a to je za 3, 2, 1. Bum ljudi moji, evo nas ljudi moji u meču. I kao što vidite, znači evo nas ovdje, sad će stvoriti botovi i sve to, da će se ovako rokamo. Ovako sve rokamo, kao nešto kurčio, nemam pojma da igra, nema veze sa životom, ali nebitno ljudi moji, niste došli gledate pro play, nego da vidite kako se stavlja. Znači ovako, kliknite na to dugme kad nađete na tastaturi, znači ovako mi izađe i onda dole, znači da ne pišete da se ne mučite sve to, znači ostavit ću, još ću to da vam olakšam. Dole u opisu, znači imate ovo sad što ja pastujem, evo ga ljudi moji, evo ga ovako. Sad ovako. Znači, i ako hoćete pišete, ne znam jako lakše otko znam, znači pišete bind, čitat ću ovako kao Vukararić, znači neću da to, znači pišete bind i ovo, znači ovo, bind pa onda odvojeno, vidite ljudi, što pričam, vidite, ovo mv heal, to nešto, ne znam ja šta je, to obrišite, to znači to nikako ne znam ja čemu to služi. I ovdje bind, pa onda odvojeno napišite ljudi moji dugme na tastaturi koji hoćete da kliknete. Znači kad kliknete to dugme, onda menjate ruke. Ja ću da kliknem F, bind F, toggle i sve to. I sad samo pastujte, what f. Sad samo kliknite enter kao što ću ja sad uradim. I evo ga ljudi moji, gledaj sad ovo. F, ba, sam je ovako, evo leva ruka, ba, evo ti desna ruka, ba. Evo, znači menjate ono kako hoćete ljudi moji. Znači ono kako hoćete. Ala, ne mogu ništa pogodim, jebem ti. Šta radim ja? Tako ljudi moji, eto ljudi moji. Pokazao sam kako da, znači evo F. Evo još jedan ljudi moji. Idete kliknite to tugme, opet pestujte. Obrišite ovo, ali ja ne znam kako da nazovem, pošto imam ja volio bih na mišu da menjam. Znači volio bih, ne mogu kliknuti, ne znam kako se šalje, ne znam. Znači opet bind, tu stavite F, ja ću F pošto mi tako odgovara. I evo ljudi moji, F. I to je to ljudi moji, ništa teško, ljudi moji. Ako bude bilo 7 lajkova, ajde neka kao sredina otkud znam. Ako bude bilo 7 lajkova, ja ću da, i napišite u komentar, ne znam, ako bude bilo 7 lajkova,
onda ću snimati CSGO, ono, pošto ga igram i sve to, a ako bude 5, no sve ću snimati Valorant, tako da ljudi moji, ne znam kad izbacim Valorant, trebao bi da ga snimim, ali ono, to će trajati ono malo duži video ili jeste, ili jebi ga ono, tako su gameovi i u CSGO će biti ono malo duži, a da mogu i u CSGO i vamo da igram deathmatch, tako da ćemo vidjeti ljudi moji, 7 lajkova i snimam CSGO. Ljudi moji, ako ste uživali u ovom videu, obavezno ostavite like i da ljudi moji, spremam jedno iznenađenje. Što se tiče trovova, donacije i sve to, ljudi moji, niste svesni šta sam smislio da uradim i to ću ljudi moji snimiti kroz par dana i ljudi moji, ova 2020. godina, znači 100%, mislim 100%, daj Bože da stignem do 1000 subscribera, to mi je cilj ljudi moji, stvarno ako vam nije problem, ono, samo se subscribe-te ljudi moji, to je vama 1 sekund buraz, a meni to puno znači, barem, znači, nadam se do januara, ono, da ćemo barem do 50-100 subscribe, tako ljudi moji, ja se nadam ste uživali, ako jeste, obavezno ostavite like, share i subscribe, shareujte ove videe moje, subscribe-te se na kanal i za jedno 2 ili 3 dana, ne znam, nisam 100% siguran, izlazi ljudi moji troll donacije gdje niste svesni šta će biti, niste svesni. Znači sad imam 3100 mana ili 3200, nisam siguran, ljudi moji, niste svesni. Like, share i subscribe, mi se video sutra na klipu. Ćao.